Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moj današnji gost je čuveni glumac Nikola Kojo. Ćao. Ti si se više puta pokazao kao moj najbolji drug. Dobro, hvala. Žao mi je što češće ne govorim koliko mi znači naše prijateljstvo i koliko ja tebe u stvari volim. Nikola, jel tebi to treba nešto od mene? Meni treba velika značajna uloga. Au, pa ja tu ne mogu da ti pomognem. Bada primetio sam da nisi imao neku dobru ulogu u poslednje vrijeme. I to traje već više od 10 godina, tako? Pa tako je. Može da se desi da i ja odem negde odavde. Dobro, Nikola, nemoj sad da se duriš ovde i da nam pretiš kao dete. Ja ću da odem, ja ću da odem. Pazi, ti mene očigledno ne kapiraš. Ma kapiram ja sve. Hajde, vodim te negde. Jel imaš neke želje? Gibanica, proja, pršuta, onda supa. Ma može sve. Samo da se javim mojim slušao... Ruska salata, francuska salata, salata uopšte, zatim glavno jelo, sarme, sarmice od zelja, musaka, musaka od plavog patlidžana, pečenja, prase, jagnje. Ovo nema kraja. Ćao svima! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.